nije moglo da veruje. Miljani Kulić može svašta da se zamiri, ali niko ne može da je ospori da je iskrena, da ima određenu dozu spontanosti i neisformiranosti koju je učinila slavnom. Zbog toga se njeno mišljenje ceni. Ona je sa Darkom Tanasijevićem razgovarala u Šiša baru o svim aktualnim temama, ali je posebno bilo interesantno njeno viđenje ulaska Stanije Dobrović kako bi razgovarala sa Neli Ahmić. Miljana, šta je na tebe ostavilo najjači utisak ove nedelje, pitao je Darko. Dolazak Stanije Dobrović. Videla sam se dok kada sedi priča, ali sam očekivala drugačiju reakciju od Aneli. Nije trebalo da ljubavnici polože račune. Tako je ponizila perfidno Stanija kada je rekla da hoće da joj ga vrati. Trebalo je da kaže da je ne interesuju ni ona ni on, nego samo njeno dete. Ovde niko nije normalan. Stanija se sada pravda kako nije znala da je Asmin oženjen. Ona je sa njim zbog novca, kada je videla da novac nestaje, došla da se pere. Ja joj pokazuju vernički prsten, ne znam kako se Neli suzdržala. Opasna i namazana. To nisu čista posle, niko nije normalan. Taj Asmin priča ljubavnici koliko puta su oni i Neli imali odnose, rekla je Miljana.